Anastasija, sada je završen test kombinovani u okviru završnog ispita. Kaže mi, jesi zadovoljna, kako si uradila? Nije nešto najsjajnije, ali nije ni loše, tako da vidjet ćemo kako će li sađu rezultati. Je li bilo 20 pitanja i danas? Da, 20 pitanja. Od 20 koliko si uradila? 15. 15, dobro, nije to malo. Koliko otprilike tačnih očekuješ? Pa nadam se za sigurno 10 tačnih. Odlično, si dobro uradila matematiku, srpski? Da, nisam dobro uradila. Super, šta bih htjela da upišeš? Jesi razmišljala? Pa gimnaziju ili tehniku, još nisam odlučila.